Ivana Marinković, imam 21 godinu, dolazim iz Tarča, živim u Beogradu i eto. Čime se baviš? Modelingom. Mnogo modela će biti unutra, se pa baš da, konkurenciji. Mnogo. Ne, najlepši. Ne, jel da? Najlepši, znam. Da, da, sigurno si da nemaš konkurenciju. Sigurno, 100%. Pa ništa, onda primećemo da si jako samouverena, jel voliš da se svađaš? Kako si na jeziku? Kako sam? Na jeziku, voliš da se svađaš? Pa ne volim da se svađam, ali nikad ne ostane me dorečena i uvijek imam da odgovorim i nikada neću ostati nedorečena. Tako da, gledajte i vidjet ćete. Pa spremna si na napade, imat ćeš verovatno. Naravno, spremna sam na napade i da napadam. Kazi mi, ulaziš solo ili te slobodno, napad očekane? Slobodno, slobodno, slobodno. Znači možemo da očekamo u realitiju svašta? E, nikad se ne zna, ne, svašta, naravno da ne, ali što se tiče veze zaljubljivanja, ne znam, ne mogu da garantujem jer svi koji su rekli da nikada neće da se desi tako nešto, demantovali su sami sebe, ja ne želim da kažem ništa, ali vidjet ćemo i eto. Kakav je tvoj tip muškarca? Moj tip muškaraca, pa ne znam, još sam u toj fazi da otkrijem moj tip muškarca. Vidjet ćemo, možda se pojavi pa ćete da znate. Šta ćeš pokazati publici, po čemu ćeš se izdvojiti? Pa vidjet će, ljudi će da vide koliko sam ja iskrena i koliko sam otvorena, koliko sam pozitivna, imam neku čudnu energiju i to će ljudi da prepoznaju, ja verujem u to. I eto. A jesi pratila zadruge ranije, što kažeš za Lunu recimo, za njeno ponašanje pred kamerama, kako na to gledaš? Pa ne želim da komentarišem, da ne bi posle ispalo kako idem preko nečih leđa do kraja ili da opstanem u zadruzi, neću komentarišem nikoga. O svima imam dobro, lepo mišljenje, ako mi se neko zameri od starih učesnika, naravno, kao što sam rekla, neću ostati nedorečena i ja. Šta će ako ti zalepe epitet starleta? Zašto bi me zalepili? Pa model si, lepa si, sve devojke koje su unutra. Pa dobro, jel imam pravo da budem lepa? Čekaj, ti se ne dopada to? Ne, bi voljela, meni to uopšte nije za pohvalu. Mogu da bude normalna, može da bude normalna devojka i pametna i zgodna da nije starleta. Ja ću to da pokažem, ljudi će to da vidim. Čekaj, znaš kako su neki reality učesnici, traže nešto o vama novima, pa da se plašiš neke svoje prošlosti, ne, možda da se ne iskopa nešto? Ne, ne plašim se moje prošlosti, nemam čega da se stidim, o meni nema šta da se kaže loše, ljudi će to da vide, jedino ako tamo napravim neku glupost, ali o tome neću još da pričam jer se to neće desiti, tako da nema šta loše da se iskopa o meni, ako novinari nađu svaka čast, ali nema šta. Ne novinari, reality učesnici, Mića i... Mića? Pa dobro, nek nađu. Ako ima šta da se nađe i iskopa, neka prikažu, neka pokažu, neka daju dokaz. Šta da kažem, vidjet ćemo. Rekla si da nisi, da još uvek ne znaš ko je tvoj tip muškaraca. Seks pred kamerom, šta misliš? Iskreno, o tome, nemam ništa protiv toga, ali što se mene lično tiče, meni gleda i uža i šira rodbina, svi prate pomno zadrugu. Ja ne bih žela prvo sebe da stavim u nezgodnu situaciju i sebe da obrukam, pre svega to, a drugo, može da se opstane tamo i bez toga, koliko ja mislim. Misliš da će da izdrži 10 meseci? Pa mislim da hoće da izdržim 10 meseci. Dobro. Ništa, hvala ti puno. Hvala vama.